Dai, giusto. Trenutne epidemiološke situacije od prilike od 4. januara se povećao drastično broj pregleda u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Sa nama je doktorka Brankica Savić koja je koordinator COVID ambulante, što će nam ona isto potvrditi. Broj pregleda na dnevnom nivou na primaru je premašio broj od 700. Sada zbog ovih otežanih vremenskih uslova da nam ljudi ne bi čekali puno napolju, u dogovoru sa generalnim direktorom, sektorom za vanredne situacije, epidemiologom, napravljen je dogovor da se deo službe za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece, pošto može da se izoluje, taj jedan deo bude stavljen za korišćenje COVID ambulante. Dobili smo naredbu generalnog direktora danas, krenut ćemo u realizaciju odmah, kako će, gde se ko pregledati, niko od dece neće biti ugrožen, sve ćemo vas blagovremeno obavestiti. Najveći broj pregleda počinje i završava se upravo kod nas na primarnom nivou COVID ambulanti, zato što je ovaj sad novi soj daje lakše kliničke slike, uglavnom su gornjih respiratornih puteva, tako da većina pacijenata, znači 99% pacijenata, počne i završi pregled kod nas. Od ukupnog broja obavljenih pregleda u COVID ambulanti, samo 1% se uputi u bolnicu na pregled i eventualno neko bolničko lečenje. Tako da je veliko opterećenje. Ljudi nakon obavljene dijagnostike, laboratorije, rentgena, testiranja, oni se svi ponovo vrate kod nas. Znači, vrlo mali broj pacijenata se šalje u bolnicu na pregled i zato je u ovom trenutnom četvrtom, petom ili kom već krugu sada najveće opterećenje na nama i na našoj COVID ambulanti. Uslovi su nehumani, trenutno u ovoj postojećoj COVID ambulanti mi možemo najviše 20 ljudi da uvedemo unutra, svi ostali moraju da sačekaju napolje. Pogledajte kakav je minus, to je stvarno. Zamislite sebe na ovakvom vremenu da stojite sat vremena da sačekate bilo šta. Ovo je praktično treća COVID ambulanta u okviru doma zdravlja. Mi imamo tri podjedinice u okviru naše COVID ambulante. Centralna je u ATD-u, imamo malu jednu izolaciju koja se nalazi ispod dečijeg dispanzera i za vanredne situacije sektor nam je omogućio kontejner, to nam je treća ordinacija. Kod nas u službi jako veliki broj lekara je se razboleo, tako da je samim tim ograničen broj izvršilaca, znači mi se stvarno trudimo maksimalno, verujem ako vam kažem da je od 150 do 200 pregleda po lekaru dnevno, sve sam vam rekla. A koliko trenutno lekara radi sada u COVID ambulantama? Nas trenutno, mi smo uspjeli da skrpimo po dva lekara u prvoj, dva lekara u drugoj i ubacili smo lekara u međusmeni da nam povuče sve preglede ljudi koji se vraćaju već od jutro sa gotovim rezultatima. Znači maksimalno se trudimo, verujte, znači desetkovani smo i mi, tako da šta ćemo da poradimo, vreme će da pokaže. Samo molim za strpljenje, znači mi se stvarno trudimo maksimalno koliko možemo, niti možemo brže fizički, znači svi smo već na izmaku snaga.